I pozdravljam ljudi, ja sam Super Trajk, danas ćemo igrati Crash Royale, sa nam je tu moj dek, ne to nije moj dek, evo je pravi moj dek. Sjajan dekić. U ovoj epizodi ćemo pokušati da pređemo u Zep Valley. Zašto? Zato što imam 3254, samo dve pobjede i ulazim u novu arenu, znači toliko će, okej. Sad sam uradio toliko sklekova, ne možem se povjeruje, da bi samo ja uradio. Okej, idemo, da bi sam mogo da uspijem. Idemo! Fog Mountain, o ne, level 10, pa daj, pa što već level 10, što level 10? Level 9 bi bilo okej, level 10 to je malo pretjerano, znaš. Čuvat ću i Ferna ako ima neki tank. Niii, trebao si jebati s ovog Meganite na tu drugu stranu. O, ne! A mi smo užasni. U, balon će dobar damage skine. A nije, ma kakvi je dobar damage skino, ma nije. Ne bi trebalo i fena da trošim na ovu glupost, ali ajde. Kako je tako? Jedan baby dragon toliko jak da sredi ovoliko infernovi HP-a. Kako je njegov baby dragon toliko jak? How? How is that possible? Ok, idemo. Ovo je njegov baby dragon se crkne. Tako da mi idemo. Jao ne, zašto? Zašto, zašto? Jao, ne mogu da stignem, ne mogu da stignem, ne mogu da stignem. Ne mogu da stignem bukvalno, moram me baciti među karčera. Možda ako balon uspe da skine, to uspe da skine, ha ha ha. Brzo moram da stignem, moram brzo da stignem do eliksira, moram brzo da stignem do eliksira. Ni. Sad, Mega Knight, BAM, marš. O, dobre. Oh my god, sad imam, sad ovaj će da me ubije, znači ovaj će da ubije boga u meni. BAM! Kako ispa da ga Lumberjack hita u sred zaleta? Ne bi trebalo da Lumberjack može da hita u sred zaleta. Nemam ništa za odbranu, tako ću umarati, bacam i neohordu. Bacam i ovog baby dragona. Bacam i ovog skeleton army, samo ne baci ovog njegovog baby dragona. Ne veze, ako baci zato što je gotov. Idemo sad, push. Bati ovog barbarijana. Neću da se koncentrišem na njega zato što je... Jao, na ovo ću već morati da se koncentrišem. Ajmo ovako. Oh shit. Moram čuvam ovog meganeta za peku. E, ne, nećeš, neće. Morat ću da bacim ovog matchcarchera zbog... Suporta. Brzo. Balon, idemo. Ca, putaj. Ne, ovaj smrad, ne. Kako mrzim ove kartice, znači ove kartice najviše mrzim. Te idemo. Dobro. Blizu smo. Ljudi, mi smo blizu, daj ću uspjeti. Oh my god, daj ću uspjeti. Ljudi, imam šanse da ustajem, imam šanse da ustajem. Oh shit. Brzo. Oh my god, ne. Oh my god, možda uspem. Čisto sumnjam, znači uspe. Gdje je Ferno? Ej, Ferno na njega. To, balon. Još tamo jednom. Pukni će bomba, pukni. BAM, pobjeda bre. 58 HP-a, ajaj, jedva sam ustao ljudi. Jesus Christ, okej, još samo jedan pobjede i ulazim. Okej, imamo da uredim 5 sleka. Uređen, čekaj, 1, 2. Radiću nakon imamo uredim par vežbica zbog zagrebanja. Uradio sam ljudi, idemo. Okej, to, Fog Mountain. Idemo, level 10, level 8, može. Dobro, pa i ovaj ima samo i baby dragona koji može samo, koji je jedina odbrana za ovog... balona. D
Daj Bože da radi full spell deck, ja ono ću ga lako pobediti. Čuvam ove Meganate-a ako baci ovog princa ili mini peku, ili Valkyriju, te mini tankove. Bacit ću ovog Magic Archera izan. To je samo neka tanka damage. Još će isuću na te, ne, peka, ne, peka. Bacit ću ovdje minjene, da se reši ovog Executionera. Šit, udarić, nemoj još jedan, dobro, nije još jedan. 100% će baciti Wizarda, znači 100%, znači garant će da baci Wizarda, nije bacio. Ne, mora baš Wizarda, a mora baš svaki igrač da koristi tog mrtvog Wizarda. Znači, toliko me izluđuje kartice, ne može se poverujem. Idemo, Mega Knight. Sam trebao da bacimo light. Novog Wizarda. Ne, taman da hita. Bacamo ovdje Baby Dragona. Kako treba da je Mega Knight toliko dugo da udara? Okej. To, Baby Dragon. Reši ga. To. Bravo, Baby Dragonu. Bravo, bacamo ne Magic Archera. Okay. Idemo ovako. Dobro. Ne, promaši, kaj dobro. Ne. O ne, nemoj da mi ovo radiš, molim te. Ne. Molim te, stigni. Shit, ne, to je gotovo. Gotovo. Dobre. Ne, brzo, inferno. Brzo, idemo. Oh my god, toliko sam hajpovan, ljudi. Evo ga, sad. Ja sam zakasnio, molim te. Udaj, nisam zakasnio. Možda balon uspe. Ne, pogrešnu metu ciljaš, glupi Magic Archeru. Prokle bio. Sam da je to ti. Ovako. Onda ovako. Ne bi lokovali na Inferna. Otkud još jedna peka? Pa već si izbacio jednu! Okej, peka neće ništa uraditi sa overom, nadam se da će dozvati. Da ne si dosti, ok, idem ovako. Prstu. Erus? Neee, mrtav lightning game-o! Okej, blizu smo, možda uspem. Ne. Brzo skoči. To Mega Knight je spasio dan. I jao, Mega Knight me spasio. Oh my god, da nemam Mega Knighta. Zep voli, dobre, to te ja pitam, Zep voli. Oh my god, jedva sam uspeo, ljudi. Oh my god, znači jedva sam uspeo. Oh my god, Jesus Christ, znači... Oh my god... Da nisam imao Mega Knighta, pa ja bih izgubio, znači... Mega Knight je me spasio, znači, spasio me. Evo, možete vidjeti kako ste mi pobeđi rastura u ovoj Royal Hog... Ne, ovoj Royal Hog, Hog Mountain Areni. Uspio sam, konačno, znači idemo. Pobjeda. Nerešeno, pobjeda. Pa onda opet ovdje, pobjeda. E, želim da pokušam ovaj snimak. Ovdje sam zamalo izgubio, znači spazite, imao sam tolke šanse da izgubim, a hvala Bogu nisam izgubio. Ovaj lik izgleda da je imao, koristio nekakav klasičan deck. Kad kažem klasičan, mislim da nema ovaj što legendarne. Ili te kartice više arene, nego samo niže. Vidite, o tome vam pričamo, ja vam to mislim. Ja sam želeo da bacim Skarmi, iako sam ja znao da će da mi uništim, ali morao sam prosto zbog obrane.
Ovdje sam uništio bomber, ali šta će mi to? I ove su uzeli tower, nažalost. Evo ga, Goblin Balor. Tu sam bacio baby dragona. Okej. Okay. Sam kažem nešto, znači, falila je, jako malo je falila da izgubim, ali hvala Bogu nisam. Ja sam bacio, izbacim Inferna, ali sam se bojao da stonem za nekog tanka ako bacio. Ovoga level 10 baby dragon koji me uništio mogu sve. Ovdje sam bacio Inferno dragona pre nego što je bacio ovog Giant-a. Ovo je pot... Da, lana je nestala muzike. Lana je nestala muzika. Bacio sam ovog lika i čekao sam ako bacim mini trupe da distrakta Inferno. I ono što me nervira je da svaki put u sekundu kad treba i stvarno da se lokuje, ono baci neke mini trupe. Ono Inferno Dragon nije baš neki dobar posao uradio, mislim odličan. Samo nije baš toliko dobar, ali solidan. Evo se kreće, znači ovaj deck je najjači kada je double elixir. Znači kad je double elixir, tada je ovaj deck najjači. Ovo je bacio i baby dragona, ja sam isto bacio i baby dragona iza. Nisam mogao da dopustim začepljivanje elixira. Inače, tek sam sada saznao da se to zapravo zove, da postoji stvar koja se zove začepljivanje elixira. Kad sam to prvi put čuo, onda sam se čudio, nije ni čuo zašto mi je trebalo toliko dugo da se pita karticama. Zašto sam čekao uvek da protivnik prvi izbaci karticu. Ja sam tek sada čuo za to začepljivanje elixira, znači tek sada sam to čuo. Maci Inferno Dragon nego se rešio ovog lika. Pazi, bomber je u zadnju sekundu uspio da sruši tower. A sada sam napravio toliko jak push, ne može da se opišu. Ovo je bacio Goblin Balor, bacio sam Skarmi, da bi se rešio ovih goblina i ovog... kako se zove... Mini peka, što stalno zaboravljam na svakom karticu. Evo, ovdje imam dva Inferno Dragona i pazi šta je ovaj Inferno Dragon napravio. Znači, pazi šta je sad ovaj Inferno Dragon napravio. Ovi su zadnji sekundi uspjeli i Inferno Dragon, ovaj koji je gornji, je uspio da stavi tower. Tako, ne znam ko je zaslužen za ovaj meč, ja bih rekao da su to Inferno Dragon, da je to Inferno Dragon, ali ja verim da su to i drugi. To je to. Samo mi je drago što sam uspio da uđem. Daj ću jednu, aj jednu bitku. Ne, neću. Aj jednu za kraj, 2v2. Idemo. Evo ga, Royal Arena, idemo. Ovaj je iz više arene. Okej, ima Rage što mi se sviđa. Što će sad ovaj da baci... Pa pojma nemam, moram nešto da bacim ne za čepki elixir. Bacit ću Inferna iza, pa ću nabaciti ovog... ovog Mega Knighta. Ok, znači krećemo Mega Knight od Roka. Ok, ovo ima Inferno Tower. Bacit će bandita, ok. Mislim da se Inferno... ne, lokovać. U, nije se lokovao na Inferno Tower. Ok, dobri smo sada. Bojim se ovog Magic Archera, toliko se bojim ovog Magic Archera jer znam da će se mi uništi. Ja ovaj nema ništa za vas. Aj, zato ima Mega Knighta. Ove, okej, zamalo smo izgubili. Okej, ovaj Magic Archer će dosta da imaju napraviti. E, tamam balon za raid. Tačnije, nije ništa uradio balonu pod rage-om. Aj, zato će Miner da uradi odličan posao, okej. Za Baby Dragona neću da su uopšte, znači slobodno neko uzme to, aj, baci ovog Electro Wizarda, jako nije trebao. Slobodno neka je uzeo, mene boli uvo, dobro, nije me baš boli uvo, nije me... Zašto govorim kada gledam replay, bukvalno tako pričam. Okej. Balon će da uništi. Sad ću uništiti ovog Goblin Cata. To je to. Ovdje ću baciti Mega Knighta na ovu Vichenzi. Gotovo je.
Opa, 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 level 11 Royal Giant. Ovo je već ozbiljan Royal Giant. Nije za šalu. Želim da bacim Inferna, ali se bojim. Bojim se, ljudi, okej? Okay? I'm scared. Okej, ovaj bacio Electro Wizarda. Okej, okay, bacam ovdje Inferno Dragona. Uuu, može, Inferno Dragon pod Rage. Inače, po meni Inferno Dragon je najbolji kad je pod Rage-om. Žao bacaš ovog svog smrljivog baby dragona kada ti je gotov glavni tower. Au, ali ovaj Ice Wizard tepa tower. Brate, kako Inferno uspio da preživi, wow! Nisam vidio da Inferno može ovoliko dugo da preživi. Wow, ljudi! To je pa pobjeda, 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 ljudi, jej! Tri krune, još samo pa ovaj crown chest. Ajde još jedan, samo želim, ajmo za kraj klipa da otvorimo ovaj crown chest. Ma spell boli. Sad neću da igram jedan vijan bitke zato što ne želim da ispadnem, jer sam tek sada ušao u ovu arenu. Zep voli. Ok, bacat ću ovdje balona pa ovog baby dragona, u dva baby dragona kao support. Ovo ima Dark Goblina, što mi se ne sviđa, i ovi imaju, likovi još i ovog Huntera. Okej, okay, ovaj miner će da napravi chip damage. Nije najbolje lajde, nije uradio baš posao. Ovo će se baci Pekula i će zapravo želim njemu što nekako reći da... da ću baciti ja Mega Knighta, tako da idemo, bacamo Mega Knighta. U ovoj zadnji sekundu uspio da klik. Okej. Okej, ovaj će baciti ovog Ice Wizarda. E, ovdje će mi trebati Inferno Dragon. Inferno će spršiti ovog Mega Knighta. Što bacaš strele? A, možda da bi se rešio ovog Dark Goblina. Bacam ovdje Magic Archera. Nešto bacaš tu ovog... ovog Huntera. Baci, baci Peku, pa baci Peku majku mu. Ne, baby dragona, baci Peku i jao. Treba si baciš Peku. Light. Bora, mi smo uspjeli da se odbranimo. Bacimo ovdje. Ehehe, Chavez si bacio log, možda će malo da oštiti tower, ali baš me briga. Lako. To je to, ajmo! Uništim ga miner, uništi tower, uništi tower! To, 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 miner će uništiti, miner će uništiti! Nije ga uništi, ali će zato strela da obave posao. Bye bye, tower, ću. Čuvat ću ovog Inferno Dragona zato što znam da će, znam da, da ima ovog... ovog Mega Knighta. Što stvarno zaboravljam imena, što stvarno se to dešava. E, napravit ću ovaj mega push sa njom. Stavit ću još i Mega Knighta. Oh my god, znači ovaj push. E, e sad ću Inferno Dragona. Baš me brigaš i ako baci Mega Knighta, nema šanse da ove likove mogu da se kanteruju ovaj push. Bac džabe, bacaš ove likove. Bacio je ovog roja pozdrave. Aj, džabe to. Zašto? Zato što je tower gotov. Eto, eto ga, eto ga, eto ga bre. Ide još ovo Inferno da uništi ovog Ice Wizarda. Idemo, ni... ok, idemo ovdje Eros, mislim treba bacim Eros, ali ajde. Idemo, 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 idemo. Rokajmo, rokajmo vojska moja, idemo. Vidite što vas govori. To je to, tri krune. Izvinite ljudi, jako mi je smješan taj emote. Se pa mi tere. Idemo. Opa. Gold, može. Gemovi, može. Zepisan, lokovao sam zepis, može. Može. I epika koja će biti poizen, jako sam želao da dobijem neku novu, ali ništa. Al bedak ljudi, bedak ljudi. Okej, okay, 40 kartice, koliko? Preskojao sam da ću ovo. Inače van kamere, onaj legendary chest, dobio sam ovu lavu, lava hound. Pa ne sviđa mi se baš kartica, nije nešto cool karta. Ne da su ovi zepize, ne stoji više ovo crveno. Evo, evo ih.
Nije neka cool kartica, to sam htjela kažem, ali... Ali najbitniji, ali mi se više sviđa ova kartica nego Ice Wizard. Bolje je to nego Ice Wizard, tako da... Završit ću ovaj klip ovdje, nadam se uživili, vidimo se sljedeći klip, lajkujte ako ste željeli. I... Neću uglavnom da trošim, idem u battle, možda ću ići jednom, ali kada i kada definitivno budem level 9. To otvaranjem često, zašto? Zato što tako dobijem kartice, tako dobijem XP, a tako ću završiti ovaj klip ovdje. Vike pozdrav, ćao!